Poštovan dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu recenziju na kanalu Moto Dnevnik. Moje ime je Ramis i danas ću da vam predstavim Apriliju RS 660 u ekstrema varijanti, kako je oni nazivaju, pošto je to model za njihov specijalan, da kažem, pristup ili način na koji hoće da obeleže 54 svoje svetske titule. Ja sam zaista ultra srećan i hvala drugaru Dušanu i PGS ekipi koja je inače zastupnik Aprilije, Piaggija, ja mislim i Moto Guzija, da, za Srbiju, što su mi omogućili da testiram ovaj motor danas. Ono što mogu da kažem, obzirom da se družim, već sam ga 2-3 put vozio, prvi utisak je bio, je moguće da je ovako sportski motor udoban. To mi je bio prvi utisak, a posle i koliko je zabavan. Naravno dolazi sa ovim, u ekstremo varijanti dolazi s ovim SC Projectom koji ima fenomenalan zvuk i da iskoristim priliku svima vama koji pratite kanal da vam se zahvalim i hvala što podržavate kanal na bilo koji način, bilo da to like, share, komentar. Stvarno mi znači vaša podrška i bez toga ne bismo bili gde smo danas. Naravno, ko hoće može da postane prijatelj kanala, klikom na join dugme dole ispod ovog klipa, poruči majicu, šta god, to sve pomaže da ja mogu da se bavim što više ovim i da ulažem nekako više u opremu i editore i sve ostale stvari, da to bude na nekom nivou kako dolikuje. No, da pričamo mi o ovome motoru. Visina sedišta 820, sednut ćemo posle. Motor 650 kubika ili 650 i nešto koliko već, Aprilia RS 660 agregat. Parallel twin, radilica 270 stepeni postavljena, ima taj specifičan zvuk kao što već znate. Na nekim drugim motorima imali ste priliku da čujete. TFT ekran komande prikazat ću posle detaljnije, u principu jednostavne, ali opet dosta opcija. Modovi vožnje, ono što mi je zanimljivo što imaš 3 moda vožnje za grad i 2 za stazu. Kad promeniš mod vožnje za stazu, bukvalno se pomeni čitav ekran i onda možeš da pratiš vreme, možeš da pratiš challenge, pratiš krugove. I ono što je super, što možeš da podesiš na individualnom modu vožnje, baš dosta opcija. Možeš da podesiš kako ti radi motor, kako ti radi traction control, ABS, možeš da isključiš potpuno ABS, što na neke motore nije moguće, što je super, tako da to mi se baš sve sviđa. Dolazi sa Pirelli Rosso 4 gumama koje vidjet ćemo kako drže. Ono što mi se naravno sviđa, Brembo radijalne kočnice, naprijed Brembo radijalni cilindar za kočenje. Dušan mu je stavio ove Rizoma retrovizore koji mogu lako da se preklope ako voziš na stazi, ali njihova upotrebljivost je realno skoro nikakva, zato što baš bukvalno možeš da vidiš na ovo licko da li je neko iza tebe ili ne. To je to što se tiče toga. Ima naravno quick shifter koji radi super, menjač radi isto super, no da ja sednem na motor da vam pokažem kako ja izgledam na ovom motoru sa svojim gabaritima. 181 cm sam visine, malo teži od 110 kg, sada smanjujemo kilažu malo na klipove i čisto vidite kako ja izgledam na motoru, kakav je položaj sedenja. Motor nije mali, znači to mi sviđa, deluje mi ok, vi procenite sad na klip da li sam ga pojeo, možda malo. Položaj sedenja naravno sportski, sedite ovako uspravljeni dosta, da kažem. Da, nisam pomenuo bitnu stvar, motor je težak samo 180 kg, aluminijumski je ram i to se dosta oseti, ima 67 Nm obrtni moment i 100 konjskih snaga. No ajde mi ovo da palimo, vidite kako se to čuje. Više o zvuku u samoj vožnji, tako da idemo se voziti. Pa ljudi, vreme da provozamo u lepoticu. Koliko je lep motor. Ne znam šta vi mislite ljudi, ali meni je fantazija. Sedenje, naravno kao na svaki sportski motor, s tim što je dosta udobniji. Komande sam objasnio, u principu ovamo kill switch, dole dugme za modove vožnje, krenut ćemo sa commute. Ovdje ima neka opcija za svetlo, nemam pojma, ali znam da je ovamo za duga, jeste. Ovdje opcija za meni, možete da menjate sat, max speed, ok, nećemo to prikazujemo. Voice control, trip, migavci, sirena, tempomat. Prva, menjač, osjećaj, lagan skroz. Idemo mi izaći iz naselja da ne smetamo nikom. Quick shifter, odličan. Brate, i u commute, iako nije full power, ima dovoljno snage, rekao bi, da se voziš. Da stavim vizir, da naštelujem ovaj rukav. Moram da menjam jaknu, brate. Preglednost ove retrovizore ne postoji, ali vidi se malo, vidi se, što je cool. Nije toliko loše. Malo vidiš u pozadini, uspio sam nekako da i naštelujem.
Vibracije sitne možda ima na fuzastere, ali nije nešto što ti smeta. Ok je skroz. Vozi se ovako baš lagano kao svi sportski motori. Mislim, nije kao svi. Ne voze se svi sportski motori ovako dobro, moram da priznam. A ovaj mi se sviđa što ima ovaj vrum. Ima dobar obrtni moment i laki je motor. I onda kad ga odvrneš, osjetiš tu taj punch, to mi se sviđa. Kočnice. Još jednom testiramo kočnice, ne vidimo, ni zadnji ni prednji ABS se ne pale, dobro, evo podeš. Da ga izbacimo iz brzine, ono što sam primetio, nekad se desi, kad ga izbacim iz brzine iz druge, desi se nekad da on ga izbaci iz brzine, ali ne prikaže na TFT ekran, što je interesantno. Ne znam što se to dešava, ali dešava se. Preko višina. Boga mi, u commute mod ima dosta snage baš, skroz fino to brzo. A udoban je, brate, to mi se sviđa baš. Jako lepo se kruzira, prepuješ da si kvartarara kad izađe iz pita. Menjač isto ok, kvačilo lepo hvata, to je sve, nije sad nešto da ti je naporno da vodi ono, ali zbog ovih retrovizora, boga mi moram se kreće da javljam ljudima da ću da skrenem, hvala. Dobro, na niži obrtaj ovaj commute mod nije agresivan na gas, nego ono lagan skroz, tako da kapiram kako su uradili mapu. Pogledat ćemo posle kad stanemo kako izgleda ta mapa. Toku vožnje da vidimo, kad držiš gas, zanima me, ne, može da se promeni, top. Ovdje me zanima isto preko ovog Brankovog mosta, pošto ima izbučnina, kako će vešanje da radi posao. Odlično. Odlično. Kako lepo ubrzava. Dobro, Dynamic je malo još responsivniji na gas. Ali što je najjače, ja mislim da Dynamic nije full power još. Tek na individual kad ga prebaciš, onda bude full power. Što je cool. Zeleno je, braćalice. Krećite se. Krećite se. Taksi, gdje ćeš ti? Levo, desno, što misliš, a? Levo, dobro. Pratim te u stopu svaki trag. Desno. Op. Zabavan je, prati, sviđa mi se što ima ovaj jak inicijalni punch gasa kad ga stisneš i sviđa mi se što je udobno, brate. Bukvalno bi mogao da vozim svaki dan. To mi je baš cool. Ovdje smo leteli u Nekošen. Gulvaja. Nema veze, idemo tamo most na Adi pa ćemo se vratimo tamo negde. Of. Kaki Porschejovi. Opro sam motor, nema veze, praćemo ga ponovo. Ali quick shifter je baš dobar, brate, bukvalno te izbaci kaj iz praćke. Zadnja kočnica, čisto za korekciju, nije sada i nešto. Onda možda kad bi se smanjio nivo ABS-a, možda bi bila bolje. Nemam pojem. Welcome to New York City. Bukvalno ovaj deo sad izgleda kada si u New York, jebote. 746 grada nikla. Dynamic možda ga realno voziš po gradu, a da si siguran, to mi se sviđa.
100 konjskih snaga, mislim da je dovoljno za zabavu. Evo sad ga poređujem sa mojim recimo XSR-om. Ja XSR kad prebacim u sport mod, preseče me nekako i onda kad te preseče onda znaš da nije baš to uživanje. To je malo onda zeznuto uživanje. Ovdje gužvaja, menjaju se trake, levo, desno, idu svi. Idem i ja. Octavio ide levo. Evo ovdje stiskanje, gužva. Samo kuliranje. Zanima me da li može tempomat, nisam provalio. Trebalo bi ovdje da može jednostavno se aktivira, ali to nisam provalio kako se radi. Za provlačenje bi rekao isto da je skroz ok, samo bi mi trebali neki malo bolji retrovizor da mogu da vidim koju drugu traku. I snage za grad, više nego dovoljno. Škoda me neće pustiti, nije meni video. Dobro, vidim je sad. Autobus. Nećemo da nas udari brat iz Šri Lanke. Koliko ima temperatura sad? 28 stepeni. Dobro, si u full opremi, bogu mi tople. Ali ono što je super, bar ja koliko mogu da primijetim, evo i da pipnem, bukvalno mogu pipnem agregat, ne greje ništa. Dole gdje su ove plastike i to, tako da to je sve cool. Evo preko ovih ovdje rupa, još jednom. Udoban, sviđa mi se. Čak ovaj vizir, brate, mislim ok, vidjet ćemo poslije kad ga stisnemo malo. Ima neku solidnu zaštitu od vetra, dosta visoko, bukvalno mi dolazi na nivo ispod kacige. Tako da to je cool, malo ako se podvučeš, mislim da to može da bude cool. Upalila se sad traction control, skočio mi je zadnji točak. Ovdje da mi ne izleti neki burazer. Sinoć mi je jedna devojka svičio za malo isekla. Idemo mi ovamo u levu traku. Da ga vratim u prvu. Čisto da ispoštujemo sve. Se podvučem. Kočnice. Stabilan. Oči. Progresivno, lepo. Odlično. Dobro, nije ništa ludo ubrzanje, ali ti daje lep osjećaj. To mi se sviđa. Ovdje malo ti se obori u krivinu. Pri nekoj većoj brzini. Gume rade odličan posao. Neko da top. Ajde samo da promenim komiju da vidim da li radi ovaj tempomat. Trebao bi da upalim u lampicu sa strane. Nemam pojem. Možda je ta opcija ugašena. Nije ni bitno, uglavnom. Motor. Baš zabavan. Ali u individual mod. Sad ćemo na semafor da stanemo pa ću da vam pokažem. Da vidite da ima tu još da pokaže ova Aprilia. Možda i malo snage fali, neki 10 konja možda recimo bi bilo idealno da ima 110. Ne znam da li mogu da izvuku to iz ovog agregata. To bi bilo fantastično. Sad ovdje kamere rade, 50 ograničenje. Tako da usporimo, pa ako ne bude gužve s druge strane, da testiramo individual. Na individual sam ugasio wheel control i onda je druga priča. Dobro, crveno nas hvata, nema veze, taman da pokažemo opcije ovdje. Znači kada zaživite mod dugme, u principu možete da menjate ovdje klikom na desno ovaj individualni režim vožnje. Engine map od 1 do 3, znači 3 je najjači, engine brake imate od 1 do 3, 3 je najjači, traction control ima, ja mislim, do 18 nivoa i kako se zove, meni je na 4, pošto sam eto hteo da mi bude malo manji od
od Dynamic moda i kao što vidite Dynamic mod nema full power, a Commute ima full power, ABS isto ima se podešava 1, 2, 3, tako da Dynamic mod bi trebao realno da ima, treba da ima iskreno power na 3, a ovaj na 2, tako da nemam pojma. Džepu keše mi amor, na ispred centarfor. Da imam. Kaka šizofrena cepanja u mozgu imam sa ovim pesmama. To ti je profesionalna deformacija kad se baviš muzikom 100 godina. Okretanje, možeš da se okreneš kao s bicikla. Što je cool. Sad će vidimo, kada ga ispravimo, jedno ga i vozić tu, prati nas. Se podvučemo. Koliko se ovo lepo vozi, brate, a snage ima i zvuk fantazija. Baš super. Vidimo kako radi menjač. U manju kako baciš, odlično. Ajde ovdje se malo potkočimo u krivinu. Brate, baš je stabilan jevot. Pri brzini, ne znam, ultra stabilan, iskreno. Ultra. I ovo više nego dovoljno, realno. Menjač na dole bi mogao malo da bude bolji, to mi je malo. U poređenju recimo moj XSR. Sad me zanima individual da smanjim power na 1. Da vidim da li je 1 najslabiji ili najjači. Ja ne znam je li 1 najjači mod, meni deluje ovo sad jače. Sad ću da sednem da vidim, da istražim. Zato što ovo mi deluje tek da je sad postao lud. Op, tada imam. Mislim da je 1 najjači mod, brate, izgleda da sam pogrešio u proceni. Aha, 3 ima respons na gas, 2 and 1 are both full power. Znači u principu i 2 i 1 su ista mapa, ista snaga, s tim što je direktniji respons na gas. Zato sam se ja istripovao da na 1 mi je delovao motor jače. Znači u principu mapa je 1 i 2 ista, s tim što 1 je mnogo luđa, što se da primijetiti. A da, ubrzanje isto, samo što... Da, mnogo je agresivan poslije kad ga stisneš. Kako se čuje? Otvorena šahta! Ohladio sam se. Ti život, otvorena šahta. Brate, 2 mm sam prošao pored otvorene šahte. Idu k***ci. Sad mislim da možemo na Dynamic malo da bude prirodnije, čisto da dođe. Nemamo ovdje preko ovih rupa. Sve cool. Sve cool. Ljudi su na izlete. Kuliraju. Ovo ti je kao navali, samo bliže gradu. Malo gužve ima. Ćemo probamo za vidjom. Op. Kočnice baš dobro rade, iskreno, samo treba malo se opustiš da ih stisneš, da ih navališ, inače su fantazije. Zabavniji mi je kad se ugasi onaj wheel control, zato što kad odvrneš gasom krene malo se podiže,
Tako da idemo to da uradimo. Bukvalno krene se diže ono motor skroz, tako da to mi je cool skroz. Sad se vraćamo na normalne. Uplaši me jebote. Stanica kakvih više nema i motori kakvih retko ima. Aprilia RS 660 Extrema. Stvarno je fenomenalan motor. Znači, oduševio sam se, prezabavan je. Terate da ga stiskaš, ima baš taj neki obrti moment u niskim obrtajima. Baš dobro se vozi. Sve u svemu, mislim da je super motor. Da vidimo kratko, samo da sumiramo šta mi se svidjelo, šta mi se nije svidjelo. Svidjelo mi se maltene sve. Svidjelo mi se pre svega što je udoban. Položaj sedenja kao na svaki sportski motor, ali nije toliko tvrd. Ovi retrovizori, ja s ovim ne bi mogao da vozim. Jeste lepo, ali brate, ono, za provlačenje. Ovaj motor je lep, pravljen za provlačenje, ima taj punch lepo, ono, da ga stisneš između kola, da se provučeš i tada, ali sa ovim retrovizorima bukvalno kao na stazi, moraš se okrećeš svaki put. Malo pre nisam pomenuo, motor ima rezervoar 15 litara, ne znam koliko troši, nisam nešto to ispratio, ali iskreno ne zanima me, brate, baš se lepo vozi i nisam razmišljao preterano oko toga. Možete da izgooglate koliko ovaj motor troši, ako vas to baš zanima. Mene oduševio pre svega izgled i kako se lepo vozi, vešanje potpuno podesivo, što je super. Ovaj zvuk ovog SC Projecta isto odličan, samo uzmem telefon pa da odgovaram na pitanje i da mu damo finalnu ocjenu. Da li je udobna za duže vožnje ili je više za stazu? Pa iskreno ja mislim da bi mogao ovaj motor se vozi negde i malo duže. Ja ne bi imao problem s tim. Jeste malo položaj sedenja, ok, ali udoban je, vešanje radi odlično posao, udobnost, sve super. Koliko greje sedište kad se vozi po gradu? Kao što sam rekao, u vožnji motor ne greje uopšte, bar koliko sam ja video. Sad je 28 stepeni, to je znači skroz ok, ne greje ništa nešto specijalno. Ili može se vozi u dvoje? Može, ako imaš sedište, ali ovo stvarno je napravljeno za jedno. I sviđa mi se kako ima ovaj dodatak pozadi, umjesto sedišta baš nekako daje na snazi. Samo bi onda skinuo i ove zadnje full zastere, ako već ne planiram nikog da vozi. Koja je razlika između 660 i Tuona? Pa nisam vozio Tuono je više naked, normalnije se sjedi, tako da mislim da je Tuono dosta zanimljiv, ali to bi bilo zanimljivo da se uporedi. S kojim motorom bi ga uporedio? Pa mislim da je ovaj najbolji za poređenje sa R7-icom koju nisam vozio, nadam se bit će prilike, i Kawasaki onaj Ninja 650 koji je Parallel Twin isto, ne ZX6 nego Ninja 650, mislim da je to bukvalno su tri konkurentna motora i mislim da u toj kategoriji, ne znam, ja bih rekao ovako, po specifikacijama Aprilia nudi najviše, trebalo bi to da se testira, ali bi moglo se uporedi, ali nekako nemam pojma. R7 mi se sviđa kako izgleda, ali ovaj isto nešto poseban. Dodatno mi se sviđa što ovaj motor ne možeš da vidiš toliko, mislim, ja ga nisam vidio po gradu, da mi se duša nije javio, nisam ni znao da postoji kod nas. Jel može staviti blokada, se vozi na A2? Mislim da može, nisam siguran, ali verovatno može da se uradi kao što može R7, može i ovaj verovatno. Sad samo da ga ocenimo za kraj i da završimo klip. Upravljivost. Koliko je lak za vožnju različitim uslovima grad, krivina, autoput? Rekao bi 5. Ne verujem da nešto može bude bolje. Sad ne znam da li bi nešto... Malo treba vremena da se navikneš, ali ako se navikneš baš se vozi. Ima malo taj neki stariji vibe. Nije sad nešto da je sve ultra smooth. Recimo možda kao na MT-09. Inače, ako vas zanima, sve motore koje sam vozio sam ocenio. Imate link u opisu ovog videa da vidite. Udobnost, položaj sedenja, zaštita od vetrova i babcije. Udobnost isto 5. Vibracije postoje. Nije sad nešto što ti smeta toliko. Wow! To je to. Zabavu u vožnji, subjektivni osjećaj. Pa mislim da ste vi procenili po vožnji mojoj da sam baš uživao, tako da to bi isto rekao 5. Performanse, kako ide, kako brzava, kako koči. Ja bih rekao 4, malo možda. Nisam vozio R7 i Ninju, ali rekao bi da dovoljno, možda malo fali mu još snage da bude luđi, ali iskreno i ovo je dovoljno ludo. Nekada može da se iskontroliše. Cena, kvalitet, sad sa cenom mislim da ulazi neki skuplji rang, ali definitivno dobijete šta platite, tako da to bih rekao da je 5. Praktičnost, svakodnevna putovanja, imali dovoljno prostora, pa za svaki dan je ok, za nekada duža putovanja, mislim da je tu do nekih 300 km ok, sigurno udobniji recimo nego MT-07, ovako fabrički i sve, tako da 5. praktičnost, izraz završen obrada 5, pa da do njeko negde njemu 4. E pa stvarno je... Nisam dobro, stvarno mislim, sad razmišljam šta bi, kočnice malo bi nešto trebalo da budu možda agresivnije.
i vešanje. Ali to sve je nešto što možeš da središ. Ekran bi možda mogao da bude malo veći, ali je lepo pregledan, sve se vidi ok. Tako da, ne znam da li bi nešto mogao da popravi na ovaj motor. Pišite vi u komentaru kakvi su vaši utisci nakon ove recenzije ovog motora. I još jednom hvala što pratite kanal Motodnevnik. Ne menjajte program, na pravom ste mestu. Ako hoćete gledati još recenzija, bit će tu klipovi do narednih, to jest prethodnih klipova. I vidimo se u nekom narednom klipu. Do sljedećeg viđanja. Pozdravlja vas brat Rakiš. Ćao. I pozdravlja vas Topčider tužni. Kako je tužan Topčider, brate, bez pruga. Tuga, brate, tuga. Ali onda vidiš Apriliju i dođe sreća ponovo.